Poštovani gledalci, dragi naši prijatelji širom sveta, dobroveče i dobrodošli u emisiju Halo Halo. Uživo se gledamo, evo 20 časova i neki minuti studija 5 Grand Televizije. Poštovanje sa moje strane, evo vidite da smo nasmejane, dobro raspoložene, nismo poplavljene, iako u Beogradu od juče pada je kiša i onako prilično je vlažno, Dragana. Potopično je. Potopično jeste. Imamo fenomenalne goste večeras, nećemo... Ma savršene. Tako je, nećemo vas zadržavati, idemo na kratke reklame, onda se vraćamo i ja se nadam fenomenalno družimo večeras. Mi smo se raspričali, izvinite, ali toliko smo se obradovali što se vidimo da smo zaboravili da smo zapravo u programu. Stigli smo do kvadricepsa. Tako je, jeste, da. Ali svi vi koji pratite Halo Halo TV Show i Grand Televiziju, znate ko su naše gošće večeras, a svi vi koji ne znate, hoćemo da krenemo. Dragana, ti najavlju, ja ću da aplaudiram, može tako? Ajde, može tako. Ajde. Večeras sa nama Tijana Dapčević. Bravo! Ali to nije kraj. Večera sa nama i Goca Tržan. I naša draga drugarica koja danas slavi rođendan i koja je želela da ga proslavi sa nama, Zorana Pavić. Pa srećan ti rođendan! Srećan rođendan! Pa punoletna! Pa hvala vam, ja sad mogu u zatvor, mogu da položem vozački ispit, ja sam srećna. Čestit rođendan! Kako beš ono? Srećan ti rođendan! Sunce moje malo! Ali ili drago? Pa nije malo, kako god. Ono je sad malo. Čekaj, Zorana, koliko si zgodna za svoj rođendan? Pa da, baš sam čekala rođendan da budem zgodna. Ona nije htjela do sada da bude zgodna i odlučila da od danas da svoj rođendan bude zgodna. Tako je. Mi tako, vršnjakinje, odlučujemo u određenim godinama da jednostavno samo presečemo i kažemo od sad tako. Mudro zboriš. Svaka ti je ka njegoša. Dobro, jel imaš nekako drugačiji pogled na se? Ti si uvijek bila, rekla sam ti malo pre u tom neformalnom razgovoru, imaš taj seksi bil, tako i... Ali sad kad si zgodna, jel imaš neki drugačiji pogled na svet? Vidi, ja sam slažem, a sad si prezgodna. Što bi rekla Tijana, sad si pičinje. Pičence, pičence si sada. Što tako i Englezi kažu. Sad si, svega si pičence. Što smo sofisticirani, pozdrav za Makedoniju. Veliki pozdrav za Makedoniju, nadam se. Oni sada sigurno gledaju, pošto je policijski čas. Je li policijski počeo? Oni u stvari nemaju izbora nego da nas gledaju. Da, da, da. Eden golem pozdrav za site. Za site Makedoncite. Pa ništa onda, na makedonskom. Pa da, Tijana, ajde, molim te, pruži podršku s naše strane, pošalje ljubav. Mnogo nije drago što večerva ne pratite site, ne samo ovo Makedonija, tuku niz cijeli od svet, niz cijelata dijaspora. Ova kamera, da, kaži me, dečko, pa mafni. E, tako. Tako što mnogo nije drago što ste večerva so nas, vo ovaka prekrasno društvo, so Goca Tržan, Zorana Pavić i drugarkite Vesna i Dragana Katić-Milanović. Ке зборам уште, ке блебетам или шо ке бра? Како очиш? Ке пеемо, сега ќе пеемо, ке пеемо. Сакаш да пееме? Пееме. Па ко пева зло не мисли? Ко пева зло не мисли? А ко мисли, ние му до певање? А и рођендан је. Не, не, не. Јел имате све пиће? Драгана, приће ти са њима, ја ћу да сипам пиће. Па имамо воду. Ипак је рођендан. Али добро, може да се каје. Зато што смо ми пиченце и пичинје и морамо бити згодне. Ајде, ти причај, ја сипам воду. Гоцо, сад смо те исхвалили. Како добро изгледаш, како дивно изгледаш. Da, i pričali smo o bicepsima, tricepsima, kvadricepsima. I šta smo na kraju došli? Došli smo do ovo. Ovo je biceps. Dobro. Ovo je, ali za malo. Ovo su vežbe za triceps. Evo, ja vežbam triceps i sipam vodu. A za kvadriceps ne mogu sad da ustajem. Ne moš, to je malo teže. Dragana, molite sipaj vodu. Oda, hoću, kako ne, kako ne. Devojke, rođendan je danas, slavimo i pričamo kako smo prošli koronu i kako smo preživjeli. Gde ste bile, šta ste radili i kako ste vreme provodile, to sve zanima. Ajmo, Zorana, krenemo od tebe. Ti nisi ništa jela.
Pa da, nisam stvarno. Samo kukuruz i limun. Jao, Bože, dragi. A sad kad smo kod limuna, najslađa mi je bila jedna ženica, nešto sam sestri završavala u banci i ona kaže, molim te, reci mi kako samo mi limun ne spominji. Kao to, ovaj prevaziđi. Ja sam, nije to reklama, ja sam stvarno srećena što je Laserski centar Mirjan radio i za vreme korone za neke svoje specijalne, ajde ne zovemo klijente, i neću da koristim ovaj prostor da kažem da sam potpisala taj ugovor. Je li to glupo, je li to reklama? Dobro, jasno. Ali danas je ti rođendan, pa častimo. Da, pa mi je sve oprušteno, da. A i nije reklama, kad te pogledamo, nije. Pa i nije reklama, da. Ali sam zaista dosta stvari, malo je reći, korigovala. Da se razumemo, namučila sam se samo tako, ali kada se namučiš, a vidiš rezultate, super je, najgroznije je kada se namučiš, a nema rezultata. Da se ne lažemo. Tako da ja sam, šta sam sad radila za vreme korone? Ja sam sređivala ormare. Dobro, to smo svi radili. Ormare blistaju. Pa to sve složeno. Onako po boji. Po boji, pa, mislim, i santimetri, tačno, sve majice ovako. I sve jednoobrazni ofingeri i sve ostalo. Mudro zborite, devojke. Da, sutra igraju Zvezda Partizan. Jao, igraju i nadam se da će pobediti bolji, recimo, Partizan. Bolji, tako je, na primjer. Danas su me zvali. Naravno. Pa danas me zvao iz Kurira, sportski novinar, kaže, Goco, treba nam vaša prognoza. I ja kažem, za šta? Pa znate da sutra derbi? Kažem, a ko igra? Ko igra? Derbi, a ko igra? Toliko o tome. Nemam pojma. Kažem, druže, meni je stao fudbal kod Save Miloševića, razumeš, odavno. Pa kaže, pa on je sad naš trener. Rekao, to znam. A kaže, znate ko je trener Zvezde? Ja kažem, neki Dejan. On kaže, Deki Stanković. A, pa rekao, dobro, oni su bili drugari. Onako su drugari stavili. Neki Dejan. Majiše mi, nemam pojma. Pa tipično žensko, nema pojma. A ne, ne, videla sam, znaš kako znam, na nekom billboardu sam videla Deki se vratio, svi kao ono... Znaš što je crveni? Crveni. Moram na početku da imam crveni. Ja sam prognozirala 1-0 za Partizan. Samo jedan klub, samo jedan grad, samo Partizan, samo Partizan. Dragana će se šlogirati. Ja ću da napustim emisiju. Nemoj, nemoj da kažem kad smo već kod limuna. Ne znam da li ste dobili taj mim dok smo bili u karantinu. Samo smo mimove dobijeli, što na Viberu, što na Messengeru. E, ovo je meni pobeda, apsolutna pobeda za ceo karantin. Poslušajmo. Dijeta s limun. Uzmi jedan limun i preseči ga na pola. I scedi ga po oči sve dok više ne vidiš kude je frižider. Odlično. Kad smo kod limuna. Odlično, odlično. A šta si ti rekla? Ti si isto blistali ormari. Ti si kuvala. Imamo i YouTube kanal koji pratimo. Pa dobro, ja inače kuvam. Ja sam subscriber. Pratim, da. Ne, inače volim da kuvam i veliki sam gurman i umreću debela gladna. Ko će bre debela donesu džihuži? Ne, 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 izmišljaj, Gordana. A, to zato što me... Zato što me... To zato što me Igor ovaj maltretira strašno. A Raša? Pa, Raša će večeras da me maltretira ga dođe u kuć. Raša te je izmasirana, posle maltretiranje. To što će Raša... Ne, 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 ne. Moramo da proslavimo Zoranin rođendan. Pa nego šta ćemo? Uz maltretiranje. Uz maltretiranje. I masiranje. Ima punoletni, pa tako je. Tako je. I sve na kuću. Pa ne, ja sam inače opsednuta organizacijom i kod mene u kući. Ja stalo na onim Pinterestima i na onim gledam to kao za organizacije, ne znam, neke kutije. Pa znaš da to kad uđeš da sve stoji, da sve se... Da, da, malo sam... Čekaj, samo organizuješ ili imaš radiš nešto? Radim sve. Vidi, Gosa je rak u horoskopu. Moja mama je rak u horoskopu. Kod nje je kao... Ne, imate negde device. Negde device imate, jel tu u opsjetu? 100%. Jer Gorda ima ozbiljan OCD. Kod nje nema to kapljicu kopatilu. Opusini poremećaj. Ili ste device. A ne, ajde sad prećerali ste. Da, ali ja sam opsjetna time da sve mora da bude kako valja. I to mi je okej. Pa bolje je to nego da sam neka štrokuša, vrate, i da si sigurno daleko bilo. Ja sam rekla da ne smemo ovo da radim. Slobodno, toliko ti je lepa haljina i toliko te slobodno možda dižeš, spuštaš, radiš šta god želiš. Još je crno-bela, znači pobedujemo. Znači sutra naša pobeda. Sve je kako treba. Normalno, ja sam prognozirao. Znači da Sijanin sin je jedan grobar. Jeste. Se nije predomislio. Živ bio, ljubi ga, tetka. Se nikad ne predomislio. Jao, Dragana, večeras nije tvoje veče. Ja ne znam, samo kad se posvađa nekako da dominira. Samo kad se posvađa sa tatom, onda je za zvezdu. Jel mogu ja da pevam da dominiram? Ne, ne, kad mogu reklamite. Kad mogu reklamite. Hoću da pevam da dominiram večeras. Dragana, da li si ikada pevao?
Ja... Ja on ne želiš da se ustala. Čekaj, ustala da branim svoju drugaricu. U Nikad nije kasno, ona ima Balkan Express kao Tanja Bošković. Da, ja sam nekako samo to pokušala. Da se čuje. Ne mogu. Ne mogu. Malo si provukla. Da, malo si provukla. Ne mogu. Znaš kako ono kad kaže da može nešto živo. Znaš ono je pevačice kad kaže ja ne mogu, sinoć sam pevala. Noćas, ja sam noćas, do jutros. Do jutros sam pevala i... Ne mogu, ne mogu nikako. Ali to je razlučenje. Igrajmo poslednji tango kao nikada pre. Ona može Bajagine pesme iz originala. Da, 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 iz originala. Pa tu smo negde. Tu smo negde. To je ta dikcija savršena. Tičko, ti, korona i sređivanje i kuvanje i gledanje filmova. Znaš kako, Bog nek mi oprosti, ali ja sam samo 10 dana pre nego što će da krene karantin i sve, izgovorila naglas gleda da stane sve, samo na 3 dana da se odmorim. Jer ja bukvalno nisam stala 20 godina. Zorana i Gordana znaju o čemu pričam. Znamo i nas dve. Znam, ali bukvalno nisam stala. Samo sam bila u fazonu, samo da stane ceo svet da odmorim na 3 dana. I bupa, 10 dana kasnije, juhu! I šta je sad poželi da malo radimo koncerte? Pa evo želim, bačene poslednjih mesec dana kako su nam zatvorili. A čekaj, rekla si nam, od januara meseca nisi bila u Skopju. Nisam bila u Skopju. I nisi videla svoje roditelje ni sestru. Ni sestru i decu moju nisam videla od januara. Mislim, viđamo se mi na Viberu po nekoliko puta dnevno i na WhatsAppu. Ali evo sad te gledu, ja iskreno verujem da te... Hana je u fazonu da je sad zna i sama da se... Keka, šo priš, kojake doješ? Znači sad pre... A Daren isto... A Daren isto priča na njegovom jeziku i samo ga ja razumem. I pre neki dan smo baš imali, baš smo imali jedan razgovor. Ajde ga da magalje da gobađa. Sve ovako s rukama. Ajde da magalje da bote ga da. Ajde lugu gulubu. Ajde ga da ga i sve. I to traje. Nek ste se razumeli to. Nek ste se razumeli. Nek ste se razumeli. Vreme je da pevamo. Tako je. Moramo. Rođendan je. Ne možemo samo sedeti i pričati. Rođendan je, a ja nisam s onim koga volim. Slavljica. Ja se izvinjam, otkud vi pevate tu pesmu? To nije vaša pesma. Ma ti ćeš da nam... To nije vaša pesma. Znaš što je fun fact? Fun fact. Navijači Zvezde, da, interesantna ova činjenica jeste, da su navijači Zvezde pesmu Moju haljina, deo, odnosno refren, prepevali u neki navijački, ja ne znam tačno kako ta pesma ide, to bi ti, gospođo, što navijaš Zvezdu, trebala da znaš. Google je... Da. Ili Boban. Nešto, ali ne znam šta. Pa nekoliko puta smo i bili... On će pomoći, da. Da, dobro, ona je zvezda. Što se tiče teksta, jer su tu imali nekih... Imali su intervencije, ne, nisu bili bezobrazni, nego su oni nešto to navijački, ono, ali... Pa dobro, onda je to simpatično. Pa simpatično, to je što je. Ljubav je bre nepobediva. Apsolutno nepobediva i te emocije rođendanske su nepobedive i u to ime moraš prvo da kreneš. E, da. Ajde onda da... Sa pesmom novom. Ne, ajde da bude brza pesma. Nemoj da krenem s tugom, molim te. Tuge mi preko glava. Pa da... Neće, čekat ću te gore. Tako smo namestili. Tako smo namestili. Ali mi smo tako namestili. Pa prvo pevamo balade, pa znaš ono ki kao na nastavu. Znaš kako rođanska žulaka, prvo stiskavac, pa ćemo kasnije da poludimo. Ništa, ko će koga da stiska? Imamo, Goca i ja, neke anegdote, posle ćemo ispričati. Ima pesmu koja se voli, Voli se, voli se. A i voli se. Da, koja se zove Voleo si Skota. E, ja volim jednog Skota. Tako da je Skota posvećena pesma. Stvarno? Čekat ću te gore, stvarno? Ja. Ali vidi koliko je moja ljubav bezrezervna kad voliš Skota, a posvetiš mu pesmu. Skote, slušaj ovu pesmu pažljivo i vidi šta ćeš da radiš, danas je rođendan. Nek si mu rekla. Pa nego šta. Nek si mu rekla. Zorana Pavić, samo za vas, rođendanska pesma za Skota. Za sve vas i za Skota. Molim vas da se nadasi zgodna, Zorana Pavić. Za sve vas i Skota. Sad idem, moja ljubavi, ja sad idem gde su mirni sni, tamo gore, gde je more, gde me nećeš boleti. Tamo gore, gde je more, gde me nećeš boleti.
kad zvezda zaiskri, neko sa neba maše ti, neko te čuva najdraži, kad su ti dani najteži, a kad zvezda zaiskri, neko sa neba maše ti, neko te čuva najdraži, kad su ti dani najteži. Sad idem, moja ljubavi, ja sad idem gde su mirni sni, tamo gore, gde je more, gde me nećeš boleti. Tamo gore, gde je more, gde me nećeš boleti. A kad zvezda zaiskri, neko sa neba maše ti, neko te čuva najdraži, kad su ti dani najteži. A kad zvezda zaiskri, neko sa neba maše ti, neko te čuva najdraži, kad su ti dani najteži. Ja sad idem, moja ljubavi, ja sad idem gde su mirni sni, tamo gore, gde je more, gde me nećeš boleti. Tamo gore, gde je more, gde me nećeš boleti. Ćemo doživjeti na ovaj rođendan kao novo rođenje. Da. Znaš, ja sam tako shvatila pesmu, ne tužno. Da. Ne tužno. Ne tužno. Da. Skote, skote. Da, tako je. Tako je. Ostavit ćemo te da dođeš sebi. Da, nju ćemo ostaviti da dođe malo sebi. Ali lepo smo se nadovezali. Apsolutno. Kao da se poznajete onoliko godina. Onoliko dugo. Koliko se znate, Goca, vas tri? 25-6 godina. Pa da, razne stvari smo prošle sve tri zajedno. Goca zna čak i jednu tu neku avanturu, kada je bila kod mene u starom stanu, kada sam ugrađivala reru. Ne, ja sam došla, pri tom obe volimo mačke, pa smo znali, i družile smo se, i ja priđem i kažem, jao, što ti je lepa kuhinja. I kažem, izvini, a kako otvaraš rernu? Ona kaže, ma da, mislim, i majstor kad je postavlja, pitao je, ali ja onako to nikad ne otvaram. Mislim, u svakom slučaju, tako je montirana kuhinja i šporet. Ne može da se otvori. Da rerna ne može da se otvori od frižidera. Ne od frižidera, od ovog, kako se zove, od radijatora. Bravo, carica si, sad si mi dala ideju. Ja onako to ne otvorim, onako rekuvam. Nema potrebe. Ali lepo se slika. Moja rođena sestra Tamara je rekla, a zelena kuhinja, prekrasna, stvarno, baš prekrasna. Skuvaju se jaja tamo i kafa, fantastično. A i limun se lako nacedi. Nacedi se limun, tako je. Je rekla, pa ti možeš milje da držiš u rerni. I imamo još jednu anegdotu, a to je kada je Gocin tata na meni, stomaka je eliminator, što je bila neka frfna, ona me se došla kod njih, pa mi on to sklapao. Mada to tad realno nisam koristila.
Gocita, ali ti slajder, onaj kao. On je to sklopio čovjek fantastično, jer sam se ja vadila da ne mogu da radim te vežbe, jer mi to nije montirano. I onda je bilo montirano i ništa. Stajalo. A lepo, lepo što za košulje, za suknje, onako fino. Pa dobro, ali znaš kako sam ja tu kačila stvari. Da, jeste. To se zove trulo kao bilo. Da se provetri da nije ništa, da. E sad, a ti imaš, možda nemaš anegdotu, ali imaš omiljenu Gocinu pesmu? Imam omiljena. Da, imam i ja. Isto, isto. Nije to samo omiljena Gocina pesma. To je, ja tvrdim da je to... Ne, omiljena tvoja Gocina. Jeste, ali to je njena najlepša pesma. Na svijetu se jedna od najlepših ženskih pesama. Ali mi kažemo da je to Gocina najlepša pesma ikada. A koja? Haljina, bre. Pa čekaj, zašto kad ja volim drugu? Koji ti pa? Čujem da za mene pitaš. Ja se izvinjam, pa što je sad najlepša, bre, subjektivno. Ali čekaj, Zorana, dobro rođena li je, ajde. Pa porede se posvećamo zbog tabloida. Ajde se zbog tabloida. Da, da, ti to meni kažeš da je šta manje rođena. A sutra je derbi, onda meni. Da, da. Ne, ne, dobro, danas ti je rođendan. Ništa tebi ćemo posle da objasnimo. Neka bude, neka bude, kako Zorana kaže, rođendan joj. Dobro. Čujem da za mene pitaš. Okej. Ali ćemo da slušamo Haljinu. Da. Sada. Sada, da, da. Jer ipak vidi kako je Haljina. A pogotovo što je crno-bela. A i volimo je svi, da. Pozdrav za Vesninog supruga. Crno-bela Haljina. Veliki pozdrav. Juda leko bilo. Tu haljinu za izlazak ja nikad neću obući, a oko vrata privezak nestaće u kući. Jer danas sam vas videla i jako mi se svidela, izdaleka izgleda ko da smo ti i ja. Ali su bledi njeni obraci i nisi rekao njoj sad odlazi, iako mi je neka uteha, zaboravljena bit će kao ja. I haljinu ko moju nosit će, i suze kao moje prolit će, i bit će bore od ljubomore, a takve su je bore najgore. Ko kaže da sam sumorna, ko kaže da sam umorna, samo živela, ja sam preživela. Jer danas sam vas videla i jako mi se svidela, izdaleka izgleda ko da smo ti i ja. Oh,
Gotovo, znaš šta ti uvek kažem kad si na sceni, da to izgleda kao da vodiš ljubav. Uvek emituješ tu neku seksualnu energiju. Ali to uvek ti to kažem. Evo, 15 godina ti to govorim. Jel to stvarno? Ne, ali ja je govorim sigurno toliko. Kad god je vidim, uvek kad si na sceni, ne, ona je Da, upravo to. Ja volim da flertujem i da koketiram, ja to radim i sa njom, i sa njom, i sa njim. Sa svima, kako da. Kako smo nas da je flertovala kad je bila kod mene, ne? Jesu. Kad smo otvorili nervno. Ali ne, objektivno, mislim, pa da scena je mesto gde možeš da budeš sve ono što... Pa nije ni ti priliči da budeš van scene. Čekaj, ali ti toliko emituješ tu seksualnu energiju. Ja potpuno razumem muškarce na ovom svetu koji odreaguju. Ne, muškarci mene kada vide imaju samo dve potrebe. Ima mnogo žena, mislim da najbolje u životu prolaze žene koje kada muškarci vide imaju potrebu da ih zaštite, da ih zagrle, da budu... Kada da im se dive. Da, mislim da one fantastično prolaze. Ne mogu da otvorim vodu, kiselu. Tako je. A mene kada... Da, upravo to. Mene muškarci, da. Nije snažna. A mene muškarci imaju samo dve potrebe. Da biju i da te vole. Da me umlate od batina, ono da me zveknu šamarčinu, ili da me unakle za nečeg drugog i to je to. Pa dobro, to je lepo. Pa da, znam to. Ali to je sve povodom Zoraninog rođendana. To je sad doma. Pa da, eto ništa. Ali ja moram još jednu gostinu pesmu da ubacim u priču, pogotovo što mi je onako, baš mi je... Koju? To je ovaj... Ako je Bog dozvolio da me za srce ugrizeš i da me probaš, ko te je iz mojih misli pustio da po sobi hodaš. To je Bog. Ovo je neko Skota. Ne, pevala bih ja, ali ne da mi tijena. Pa zato uglavnom su Skota, što najtužnije Skotovima su posvećene pesme, ali evo samo ću jednu rečenicu. Da ne ispunem brbljiva, jer inače sam baš... Pa šta misliš, zašto smo se okupile? Sat vremena, pošto je live emisija i malo danas ima live emisije, sat vremena pre nego što ću doći ovde, uključila sam se u televiziju Crna Gora i pričali smo o Sunčanim skalama. I ja sam onda rekla kako upravo idem sa... Odnosno, naravno, pomenula vas. Sa večitom gubitnicom Sunčanih skala. Ali sad kraju šala, sad... Toliko je nevažno, ja sam predložila, i ovo oni nas možda gledaju, toliko je nevažno ko je pobedio, samo je važno koja je pesma ostala. I Tijana, i Goca, i ja smo na tom festivalu pevali pesme, razne, koje su ostale. Zaista, ja recimo, iako pobedila... I zato ove godine treba da idemo svi u Crnu Goru da se kupamo. Pa ja idem sigurno, da. Pa dobro, sem kupanja i da pevamo. I da pevamo. Zaista je pa dobro i to je tačno. Stepski vuk, ona je pobedila sa negativom, a pevala Stepski vuk. Da, da. Goca je pevala sa Tošetom 1200, to je revijalni ono deo, je li tako? Da. Jel si tu pevala ovu pesmu koju je... Haljina, sam bila druga, a sledeće je Haljina proglašena na Sunčanim skalama za pesmu. Pa to mi pričam, da je toliko nebitno koja što je... Ja recimo sam pevala na Sunčanim skalama sama među ljudima, koja je bila, tad je Tijana pobedila, 98. mesto, a 40. učesnik. Od prilike, ali ta pesma ima svoju priču. Ona je pobedila sa negativom, a Stepski vuk je nešto što će... Tako je. A pobedila si sa negativom, a Stepski vuk je pesmetina. Dobro, ali i Stepski vuk i negativ žive do dana današnjeg. Ti danas kad pustiš negativ, ne možeš da... Svi reaguju. Ne znam za to. Ne možeš da se postidiš. Ali znam, ti voliš Haljinu, a koju ja umirem. Ma, znam koju ti voliš. Nema ko ne umire. Nema, zato. Ja se stvarno resetujem kad čujem reset. To je vrlo retko da posle toliko hitova godine i svega toga ubodeš pesmetinu koja je progutala maltene sve ove pre toga. Pa to i sam Dinge, moj prijatelj iz Sombora, koji inače voli da piše pesmu u slobodno vreme, uopšte se ne bavi muzikom. I on sam nije mogao da dođe sebe kako je napravio takvu pesmu, jer u njegovoj izvedbi smo mi svi umrli, kad nam je svirao na gitari. Ne, ovo je, nema reći. I onda je Maher Sarikođić napravio... Dragi su slobodne, raspoložene da rade, tako da izvolite, zovite. Imaju, odmorale su dosta tri meseca. Hoćeš ja se tobom da pevam na reseca? Nikakav problem, ti pevaj prateće. Mi ćemo prateće i da uživamo. Ajde, Tijana Daković i reset. Da nas resetuje. Ajde, resetuje nas. U klubu je muzika, peva se, piće se toči. Za tebe ovo mesto je sad zabranjeni grad.
Neka nek vidiš i ti kad sam neće na oči, da upoznaš šta je bol i šta sloboda lijepa. Da se ne nadaš da ćeš naći onu istu koju ostavljaš za zaboravljaš. Kako verovala sam da umeš ljubav da mi daš. Samo da znaš da više ne boli, gde piše da tebe moram da volim. Trebao je taj reset na duši, zabude sve o tebi da mi sruši. Svoje dođe sve, pa smo najzad isti sad. Neka nek vidiš i ti kad sam neće na oči, da upoznaš šta je bol i šta sloboda nije pad. Da se ne nadaš, znači onu istu koju ostavljaš. Samo da znaš da više ne volim, gde piše da tebe moram da volim. Trebao je taj reset na duši, zabudu sve. Svakako. Ne znam da li vi imate taj moment za neke pesme koje ste bukvalno ostavile srce na terenu, dušu u studiju i svaki put kad je pevate, drugačije pevate. Da. Ali kad ovako pevamo, mislim, svi znamo da je ovo televizija. Koja je tvoja pesma gde ostavljaš srce? Jel' tako? Ne, ne, ovo je... Da, ovo je plebek. Ali znaš kako izgledaš u tom modelu i kad je pevaš... Ali, znaš kako, ja ne pevam nikada ovu pesmu na plebe, kad god sam u nekoj emisiji, ja pevam full sve. Nek si to rekla. Dobro, a jel ti se dobro osjećala i sad na plebe? To ti kažem, svaki put je iznova... Nas tri, ja sam sigurna za nas tri, da nikad ne pevamo na playback. Mi uvek pesmu pevamo na novo. Ali čekaj, mi sad imamo jednu pesmu za tebe na playback. Draga režijo, može za nju pesma na playback? Ajde, ajde, uđe u sve. A vidi u pitanje.
zamisli želju. Čekaj, čekaj, želju već mislim. Misli. Čekaj, pa tu je i Z i crno-bela je torta. Normalno, pa hvala vam. Čekaj, stani, hoćemo da spustimo ovaj buket ispred torte. E, crveno je cveće, pokrili ste i zvezdu zbog derbija. Da. A ne, to moramo da udao politički korek. Pa cveće, zna se, ovo su moji prijatelji, my new life. Čekaj, stani, samo da spustimo cveće da bi se lepo slikalo. Ajde, misli želju. Ispred. Pa nisam, pa želja mi je već, ono... Ajde, duvaj. Čekaj, nek se ljubi. Dula, gol, volim te. Znači, volim te. Sve najbolje. Pa genijalno. My new life. Aj sad zamisli želju, brzo. Duvaj, 3-4. Da pobedi Partizan zvezdu. Ajde, duvaj. Za to je potrebna želja. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. From the Ajde bre. Duni. Neće. Ja ovo neću. Ovo vezi. Bravo. Pa hvala vam. Veliki pozdrav. Crno-bela maca, Goco, naša maca. Hvala puno. Hvala puno. Ovo su moje prijatelje. Ajde, reci sve priče, ko je to? Hoćemo da znamo i od koga, što ti tu? Ne, ali stvarno, kako mi to niko rekao? Oni su My New Life. A My New Life sad u 23. baš i kreće My New Life. Goco, ajde, pročitaj, slepa sam u 33. Ja sam, ali... Ali me je zavljalo. Dajte ti, kaže, mislim... Kada vam život podari prijatelja, kao što si ti... Nemoj plačeš, bre, tu. Nemoj, bre, sam. Nemoj ga plače, New Life, pa New Life. Ništa nam ne preostaje, nego da mu zahvaljujemo do kraja života. Da nam budeš srećna i zdrava, sama ljubav nek te grli, a dobrota ljubi tvoja... Pa ne znam, je li ovo tvoj ili Antunović? Tvoj Antunović. Tvoj... Iz Norveške. Eto. I veliki pozdrav od našeg kolektiva. I Švedske, da si nam živa i zdrava. Hvala vam puno. Hvala vam mnogo. Ali ovo je My New Life i moji Antunović iz Švedske. Hvala vam. Ali samo da znaš, ovo su oni sami osmislili i želeli da te iznenade u emisiji. Pa vidim, mislim. Ali to nije sve, Zorana, tebi je danas rođendan. A nešto smo, Dragana i ja... Hvala vam, sačekajte me posle. Vodit ću vas na jogurt. Ali čekaj. Sa limunom! Čekaj, ovo su osmislili oni. A nešto smo, Dragana i ja, uz pomoć svog prijatelja Žike, osmislili specijalno za tebe. Dragana, reži, opuštaj, a ti gledaj u ekran. Lala. Pa ne vidi žena ništa. Vida moja Zorana. Srećan ti rođendan, želim ti da ti bude najsrećniji, da ostvariš sve ono što do sad nisi. Želim da ti se zahvalim na svim detoksima koje smo popili kad smo bile srećne i kad smo bile tužne. Želim da ti poručim da si ti moj pobednik i moj zmaj i da sam jako ponosna na tebe. Volim te. Draga Zorana, šta da ti poželim za rođendan? U stvari ti imaš sve. Imaš lepotu, imaš zdravlje. Imaš divan posao, divno zanimanje, uspešna si. I šta bi ja sad trebala da ti poželim? Ali ja želim da ti Bog da zdravlje, da dugo poživiš, da uživaš u svemu što imaš. A mi ćemo te svi voleti. Imaš divne prijatelje, poznanike, divnu rodbinu. Jer takvi kao ti treba dugo da žive. Zašto? Zato što plemenjuju svet. A ti si jedna plemenita i divna naša Zorana. Zato ti želim dug život, dobro zdravlje, sreću, mnogo, mnogo ljubavi i naravno po neki euro. Draga Zorana, od srca ti želim srećan rođendan. Trenutno si na Grandu i evo, pošto si na Grandu, ja ću reći da je najveća zvezda svih vremena za mene Lepa Brena i ona je negde merna jedinica za zvezdu. Ja ti dajem 3 lepe brene zato što prvo zaslužiš kao odličan umetnik, sjajan vokal, po 2 kao prelepa žena i po 3
kao odan i lojalan prijatelj i moram reći da oko tebe su uvek dobri dragi ljudi. Od našeg upoznavanja preko Mladena Barona, Živojina Krstića, Sanje Bilogrović, Mire Laser, Dejana Ilače, ti si okružena divnim ljudima jer si ti sam po sebi divna. Mnogo te voli Voja i sve ostaje što reći privatno. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Za te plave oči, a moram da kažem za Zoranu da je osoba sa najvećim srcem na svetu. A zato je svi mnogo volimo, a ja posebno. Volite brat do neba, znaš to. Love you. Draga Zorana, ti znaš da je stvar ozbiljna kad ti ja kažem da ću ukrasti tvoju senku, obući je na sebe i pokazivati svima. Jer to znači da ćeš ti opet biti moj način odevanja svega nežnog i tajnog. Srećan nam rođendan, draga. Skrckali smo neke godinice, a smo izbacili novu pesmu koju svi vole, koju ja volim. Dakle, opet će svi reći, ja, ova Zorana stalno nešto novo, stalno nešto neobično. To je tvoja sudbina, draga moja, da raduješ ljude. I zato znaš šta, sve prolazi, sve novo dolazi, sve se menja. Samo moja ljubav prema tebi je ista. Molite tvoj Bane i srećan ti rođendan. Srce milo. Ja, što je bilo lepo. Sad pauza, već je žena se prešminka u propasti. Ostali smo bez teksta, pustit ćemo te da plačeš minut jedan. Ali ne možda dođeš sebi, rođendan ti to nije sve, imamo još. Ajmo, drugari, ulazite vamo. Idemo. Ustaj. Večeras ukrali drugaricu, mi smo planirali da pravimo žurku onako malo intimnu. Pa gde ćeš bolju žurku? Intimnu, ali ste ukrale večeras, pa... Boga mi ste doneli dobro poklon, dobar poklon! Ovo je od nekih prijatelja koji večeras ne mogu da budu tu, ali mi posle nastavljamo. Ima šampanjac, ali pošto ne smete da pijete, čaše su tamo pa ćete posle. Čekaj, čekaj. Ma možemo mi sad? Pa možemo, ne smemo. A nek ostanu baloni. Da, pozdravila te Mira i poželjala ti još mnogo detoksa, a ti znaš kako izgledaju vaši detoksi. Ljubim te. E, pozdravite Miru i recite da i mi volimo. Mi Miru obožavamo svi. Miro, mi te volimo. Miro, ti si naš idol. I Žiko, hvala što postojiš. Hvala tebi. Jel te nosim ovo? Hvala, nosim. Jel te nosim ovo? Svemu ovo. Pa ostavi tu, nek se nađe. Evo, ostavićemo dobro. Čaše vas čekaju. Vidimo se posle. Uživajte i bez plakanja. Gde mi te tetoviram? Sa leve ili sa desne strane? Koja je veća? Jedna ti nije normalna. Znači, nije normalna. Znači, ja samo moram... Meni leva, tebi. Dozvolite mi. Sad slobodno. Ja znam da će moji prijatelji iz My New Life-a, stvarno su me tako prijatelji iznenadili. Oni za razne manifestacije, nije moj, nego i kad je mamin rođendan, oni pošalju neku tortu i znam da će i za vaš tebi se bliži. Ti si rak u horoskopu. Jasno. Dupli. Ti si isto... Love. Love. A njoj se vidi za Vijona. A vi ste gospođa. Vodolija. Vodolija. Znači, znam, ali simbolično je, je li tako, sestrot? My New Life, znači neki... Da. Posebno, a šta kažeš za poruke? Žika nam je pomogao da se... Došli smo u ideju, on nam je stvarno pomogao da iskupio ljude koje ti najviše voziš. Što se tiče poruka, ja sam stvarno ganuta, mislim, hvala vam, izvinite sad, molim vas što sam ja sad kao nešto... Pa tebi je rođendan! Hvala, nemojte mi zameriti, hvala vam. Svako dobro i prosperitet. Ajde, molim se, nek mi je rekla. Da, hvala im na ovim lepim porukama, ma ne mogu dalje da pričam, volim vas puno. Jel mogu ja još nešto? Možeš. Ovo je prilika. Čuj. Inače, ne znam da li znate da smo, Zorana i ja, sestre poludilu.
I tako već dva. Sestre poludilo. Sestre od poludilo. Baš me čudi, baš me čudi. Već brat bratu sigurno jedno 20 godina. 20 godina. Tako je. Od treće imamo 23. 23, od treće godine se družimo. A ne znam da li znate za podatak da i Zorana i ja imamo sestre i obe se zovu Tamara. Ali to je živa istina. To je živa istina. Ali zamislite da obe imamo sestre i obe se zovu Tamara. A i znamo da je Tamari rođen, da. I Tamara nas gleda. Tamara je, kad smo kod Tamara, prvo hoću da kažem kada je bila Eurovizija, stvarno je bila wonderful. Wonderful. Što mi žao što nije pobedila. Ko kaže da nije pobedila? Ona je pobedila od žirija. Pa znači da je pobedila. Molim te, pusti me politike i žirija. Bila je van serijska. Bila je, ona je imala svoju misiju i trenutno nas gleda u Skoplju. Tamar, ko mi tebe uzem? I deca, i svi, i sve ih pozdravljamo, i mnogo mi falite, i jedva čekam da dođem ili dođete. Ali ima još jedna Tamara koja je u Kaliforniji, i koja je isto rođendan. Da, mnogo vam hvala za ovo, goc. Znači, moja sestra je neke 3-4 godine sa mojim divnim zetom, kojeg stvarno obožavam, zovem ga Billboard. Čekaj, moramo ovaj režim i kažu da je cveće toliko veliko da mora da stane ovde. U 12 kreće njen rođendan. Da, ali ćemo joj pustiti odavde. Ima li šta lepše nego da ja sa svojim drugaricama otpevam? Može. Dragane, ja ćemo biti prateći vokali. Jel hoćete to ili hoćete onu našu staru narodnu? Danas ti je ranom zorom svanu o tvoj. Ajde, ajde tu neku. Ona je tako nevoli kako ja pevam. Aj vas dve nešto. Nikad čula. Danas ti je ranom zorom svanuo tvoj rođendan. Pevaj, brate. Danas ti je ranom zorom svanuo tvoj rođendan. Srećna tvoja majka bila. Što lepo. Koja te je rodila. Koja te je svojim mlekom na noge postavila. Nemam zlata, nemam srebra, nemam dara da ti dam, al' ti ovu pesmu pevam za tvoj rođendan. Bravo! To je meni mama pevala kad je bila mama. Koliko je živno, Tamara, posrećan rođendan. Tamara, čekanje me strašno. Tamara. Hvala do neba, Tijanoš. Tamarice, živa, zdrava, vesela i nasmejana uvek bila. 100 godina nam srećna bila, jeste. E sad, dok mi dođemo do daha malo, znate da mi imamo top listu novih pesama. Čekaj. Pa ne vredim, pričamo, šta da radimo? Pričamo, predlog broj 1. Zamislite, Čekaću te gore pesma koju peva Zorana. Ja sad idem, moja ljubavi, ja sad idem gde su mirni sni. Tamo gore, gde je more, gde me nećeš voleti. Tamo gore, gde je more, gde me nećeš voleti. Predlog broj 2, Amadeus Band i pesma Slepi putnici. Kupi se slepi putnika u životu, pa se opet vratiš najmanje. U lošem skotu, dobre su mi uvek najgore. Predlog broj 3, pesma Bulevari, koju peva Dragan Kojić Keba. Uvek kad se napijem, mene vode ulice, nose bulevari. Vode me do mesta gde svo se rastavi. Vaš predlog se našao pod rednim brojem 4, to je Alen Idemović i pesma Svadba. Tvoja svadba pred mojim vratima, trubači sviraju mi satima. Kako si mogla, kako si smela, da ti bude s njim haljina bela. Druže stari, ti mi se zahvali, ti i ja smo braća i drugari. Svoj
Predlog broj 5, ko će sada da ti brani? Duetska pesma Željka Šašića i Milice Atanacković. Ko će da mi kaže ko uči kad pogledam smrt u oči? Ko će sada kad nemam tebe da me voli kao sebe? To je to. Ovo je bila, da, naša top lista. Glasajte, naravno, tako što ćete zapratiti naš profil Halo Halo TV Show, Instagram profil, i glasajte za svoju omiljenu pesmu. A malo pre, evo, kad je Tijana baš krenula da priča da vi pripadate negde toj generaciji i tim vrsnim pevačima i pevačicama koji zaista ostavljaju dušu, nema playbacka, bez obzira što objektivno jeste, ostavljate srce na terenu. Pa, to se vidjelo po interesovanju medija. Evo, njih tri su danas gošće kod nas u studiju i mnogo kolega je došlo i sad sam videla mnogo fotoaparata iza, zato što ste baš vas tri. To mi često ugostimo razne face ovde i razne njuškice i poznate i poznatije i nepoznatije, ali izazvali ste veliku pažnju sve tri. Tako je. Mi smo ona generacija koja je snimala još na trakašima, se sećate? Da, još dok je sve bilo analogno. Pa svaki back vokal pevaš 300 puta, pa puta 5, pa puta 10. Pa još jedan take, pa još jedan take, pa još jedan take. Nema, tada nije bilo kompjutera kad smo počeli da snijemo, tako da. Koja je pesma tvojeg života, tvoja? Ja ne mogu da kažem da ima da postoji jedna pesma mog života. Mislim da je svaki period u mom životu obeležila neka pesma. I nekako, najteže mi je u stvari da snimam sada kada sam potpuno ostvarena i srećna. Čini mi se da mi je najteže sada da nađem pesme, da. Zato što sam sada u fazi kada želim ženama nešto da poručim, da ih podržim. Nemam neku tugu, nemam neku dramu, ali recimo period mog života koji je bio dosta turbulentan, mislim, u stvari, meni svaki period života je bio turbulentan, kad malo bolje razmislim. Pa da. Recimo, prvi album, svi bi rekli tu, ne znam, zagrli, a ja bih baš rekla, recimo, U niskom letu, zato što je to pesma... To je prvi album. Da, to je prvi album. Sa drugog albuma, definitivno, na primer, Kad ponos ubija ljubav iz nehata. Na trećem albumu, Haljina. I kasnije, recimo, mislim, prekretnicu u mom životu, kada se menjao moj privatan život drastično, recimo, je pesma koja se zove, Bane Opačić je radio, a počinje, Sreću nečija. Sreću nečija je baš obeležila jedan deo mog života, zato što... Sreću nečija, ne umem ti ja. Da, ne umem ti ja. Odličan tekst. Da, nakon toga gluve usne... Šta? Da, što nismo nju pevali večeras? Pa otkud ja znam, mislim... Draga režija, ali evo recimo Strašilo, pošto ja sam izabrala Strašilo, Strašilo je svakako pesma koja govori o tome kako sam se nekada osjećala i šta želim zapravo ženama sada da poručim, znaš. Mislim da svaka od nas bira pesme po tome gde dira, gde te... Znaš, niko... Mislim, ja ne vidim ni da Zorana i da Tijana biraju pesme po tome, aha, ovo će bude u hit u klubovima. Ma ne bre, kako se osjećaš u tom momentu? Upravo to. Ja ne mogu da kalkulišem i to je možda moj najveći problem u životu. Nikada u životu nisa čim nisam kalkulisala i zato sam mnogo i gubila, ali sam možda i tri puta više dobila. I mnogo nagrađivana. Ko ne kalkuliše, on ume da prepozna. Tako je, da. On ume da prepozna nagradu koju dobije. S druge strane, što sam pametna, ja opuštaj. Vidiš, evo Tijana me sad pogledala, pa ne mogu. Ne, ali hoću da vam odam priznanje i za borbu kroz život, svet tri. Jeste. Obično milion sudbina, milion nekih situacija, neke žene su se možda udale bogatije ili bolje, pa im je bilo lakše, ali nekako vas tri imate onako, čvrsto ste na zemlji i dobro ste se izborile za svoje ime koje je onako prilično respektovano u vašem poslu. A bilo uspona, padova, izazova. Mislim, pa život. U krajnjoj liniji, nekim svojim životima ste poručile kako da se bore. Onda bi bilo dosadno.
Jako bi bilo dosadno. Predosadno. Ali nije loše da bude malo i sve potama, da se ne lažemo. Pa dobro, ali neko malo. Ne, ne, ali baš da je sve vreme, malo bi bilo dosadno i ne znam da li bi iznedrilo tu emociju. S obzirom da, evo, sa Tijanom sam spavala u krevetu, je li tako? Onda mi je čak poklonila jednu vrfnu. Kako vrfnu? Pa nekog, šta si mi poklonila? Imam ga danas. Ona neka igračkica koja nikako nije mogla da prestane da svira. Znači, mi smo spavale, legne ona na vrfnu, ona svira. Legnem ja na vrfnu, svira. Znači, celu noć nam je vrfna svirala, iako smo... U zoru. Znači, prvna nam je svirala. Mogla bi da bude naziv neke pesme. Da, pa eto imamo novi hit. Da, ali tada smo prosto jedna drugoj neke stvari poverile i kada je Goca u pitanju isto, sećaš se... Samo nisi spavala u krevetu, to bi zapamtila. Pa ja, Bože, ali daš tako nemo, moram da kažem, mnoga spavanja u krevetu ne pamtim, ali tebe bi zapamtila. Čekaj, čekaj, ali ti si preteč ovog svog youtubera što kuvaš, odmah si rernu primetila, znaš? Da, pa da. Vidi, sa mnom se ne bi nakuvala, ali možeš da dođeš u moj krevet. Ne, ali da, ja se sećam, i to ne samo frpne, nego kad sam bila u fazonu, rekao, Zorana, ja sam gladna, sestro, ajde da jedemo nešto. Pa vidi, imaš nešto u frižderu. Ja u frižderu samo mačeća hrana. Preko Zorana, šta ti misliš mi da jedemo? Da, ja znam za mačke, ali pazi, stigao je kelner. Da, potpuno. Manjulaj. Manjulaj, da. Ne, vidi, niko iz moje kuće glada nije izašao. A sad ko je to spremio, to je nebilo. Žive u roštilta, naručile smo, hvala Bogu. A i Goza je bila kod mene, jeste da mi je tu bio Milje, stigla je hrana. Ja sam rekla, ja to mogu da spremim, draga Goza, je li tako bilo? Ali prosto glupo je da trošimo vreme, ajde da malo čekulamo. Razmenile smo razne događaje. Šta u stvari je poenta? Kada si pevač, kada se baviš muzikom zato što to voliš, onda je to prava stvar. I onda i ove dve moje drugarice i koleginice, to se radi, kako bih rekla, zdušno. I sve ono što nam se dešava u životu, mi pretočimo u muziku. I sigurna sam da ste i vas dve radile tu stvar, da u momentu kada se osjećaš tako, ja hoću da snimim takvu pesmu. Naravno. Je li tako? A se time ogolite pred ljudima? Pa kako ne, ali zašto da... I bukvalno. Pa što da ne? Znači, jesi tužan? Ja ne mogu da pevam da sam luda od ljubavi ako hoću da umrem od tuge. Ne mogu. Znači, ja sam uvek... Pozdravimo Skota. Skota, ovom prilikom svako dobro i prosperitet. I prosperitet. Mislim, sa mnom, naravno. Moj prijatelj jedan za te Skotove ima, kaže... U životu mu želim sve najbolje, poslovno mu želim sve najgore. Da nema para da crkne, bez išta. Vreme je za pevanje. Gore je da crkne bez ljubavi. U, ali sam ovo rekla, reklame. Ali ovo rečeno. Vreme je da čujemo jednu ženu za jednu noć. Goco. Goco. Ajde, Gordana, ustani ovde. Mislim da će se tebi jako sviđati. Opa! Jedna žena za jednu noć, poslušajmo. Da. Grand Production. Grand Production. Ti si pokvario scenario za film o nama, a trebalo je, znaj, da bude srećan kraj, ne suza, ne drama. I kad sam znala da si s njom, ja sam čutala o tom, kao ni videla, ni čula. Praštala ti svako zlo, sreću množila sa sto, ali nula ostanu. Ti bila ja, ko sam ti bila ja, kako se zvalo ovo među nama, ona što daje sve, što ne zna da kaže ne, žena za jednu. Ti si pokvario scenario za film o nama,
A trebalo je znaj da bude srećan kraj. Ne suze, ne drama. Znala sam da voliš nju, al sam opet bila tu. Sve šta hoćeš i šta ti treba, kao nekom polusnu bila negde između ove zemlje i ovog neba. Šta sam ti bila ja? Ko sam ti bila ja? Kako se zvalo ovo među nama? Ona što daje sve, što ne zna da kaže ne. Žena za jednu noć, ali godinama. Ostala bez teksta, ja obožavam pesmu, ali sam sva goco, stvarno si zmaj. Ko ti svira čelo, čoveče? Nemanja Stanković, profesor. Bravo za Nemanju Stanković. Vidi ovog profesionalca, vidi ovog profesionalca. A znaš šta, imala sam želju, ova pesma, ovu pesmu napisao Ami Lojo. Muziku, a tekst je radio, sad sam zabagala. On je njegov ortak iz Sarajeva. Jeste. Sve zaboravljam kako se zove, ali nema veze. Dobro, nema. Sad mi je stao mladost, setit ću se. I kada je ova pesma došla do mene, ja sam rekla Radomiru, što bi rekao moj muž, sadašnji suprug, Oce Tržan. On divno. Sadašnji? Da, da, on se tako javlja na telefon, znaš, pošto smo ove, i onda se ja i kaže, ovde je sadašnji suprug, Oce Tržan. Bivši dečko. Da, da, bivši dečko. Ja sam rekla, vidi, ova pesma, bude li se upakovalo neki aranžman, osim klavira i violončela, potpuno će se upropastiti suština i emocije ove pesme. I ovo je bio, mislim, kako bih rekla, eksperiment u smislu, u ova vremena snimiti ovakvu pesmu sa ovakvom muzičkom podlogom je jako rizično, ali eto, nama je uspelo i prošlo i mnogo mi je drago što je to tako, zato što je ovo zaista pesma o ženskim životima. Ovo nije pesma o ljubavnicama. Često su me to pitali novinari, kao žena za jednu noć. Ne, mislim da je svaka žena i u braku u životu znala da se osjeća kao žena za jednu noć. Da čeka, da se nada, da očekuje, da... Znaš ono kad te pita šta ti je, ti vičeš, nije mi ništa. Nije mi ništa, boli me glava. I tako to. A ona ima jednu drugaricu s kojom si nije videla odavno, Dragana? Jeste. Jeste, pa ne... Kobre. Relativno. Da, da, ima takve. Prosto su zauzete. Ali se jako vole. Ali se jako vole i što je najvažnije, jako se poštuju. To su neka divna, ona ženska prijateljstva. Prava prijateljstva. Jeste, ženska prijateljstva gde svaka zna da ceni ono šta je ova druga učinila za nju u životu i sve. Pa te molim, Goca, pogledaš... Sad ste i meni spremili da... Nešto da vidiš. Ne. Ali da uživam. Ja sam Jelena Bačić-Alimpić. Goca Tržan i ja se znamo više od 20 godina. Sa njom sam preživela i proživala divne trenutke u životu i nas dve imamo zaista mnogo, mnogo uspomena i nadam se da ćemo ih imati još. Bilo je puno emotivnih trenutaka, ali ja ću za početak da ispričam jednu anegdoticu koja je onako meni vrlo simpatična. Naime, kada smo prvi put putovali zajedno, ja mislim da je tu bila Švajcarska ili Nemačka, ali čini mi se da je bila ipak Švajcarska u pitanju. I sad dolazimo u hotel i ja otvaram moj mali koferčić, nas dve se raspakujemo, zajedno smo bile u sobi i vidim Gordana gleda u moj kofer, mislim se ova žena frikala, ajde ništa ne komentarišem. I nakon nekog vremena mi otkrije kako je zapravo gledala, kako su mi složene stvari i da li je sve pod konac, jer je ona prosto neko... ko izuzetno obraća pažnju na takve stvari, ko je neverovatan perfekcionista, čista, negovana, uvek je bila takva i tu smo možda negde i kliknule. Dakle, kao što sam rekla, puno smo putovali i privatno i poslovno zajedno, pamtim i naša letovanja i naša zimovanja i zaista mnoge zajedničke trenutke, pamtim dok Jelena je još bila u njenom stomaku. Tako
da smo se tada često viđale, ona je vrlo često dolazila i kod mene, obilazila smo moju čerku koja je tada bila u vrtiću, a danas ima 20 godina. Ali ono što nikada neću zaboraviti je kada se 2007. godine moj otac teško razboleo i kada je bilo izvesno da će kraj biti vrlo blizu, Gordana, iako sa stomakom do zuba, je bila uz mene sve vreme. Insistirala je da dođe na sahranu kada je moj otac umrao, ali sam joj ja to izričito zabranila i rekla kako to sigurno Mirko ne bi voleo. A to je jedan od emotivnih momenata i svakako vrlo, vrlo emotivni momenti koje je sa mnom podelila, a to su punoletstva moje dece i Markovog i Dunjinog. Dakle, uvek je bila tu kada su neki datumi bili oni srećni ili tužni, meni bili važni i zato te, Ljubičice, volim najviše na svetu i za tebe sam tu uvek i za ovo. Bravo, bravo, mila Jelena. A, volim ja tebe i eto, nadam se da ćemo se uskoro videti. Nismo preko sveta, ali Jelena je napustila karijeru televizijsku i mislim da je fenomenalno što je to radila, jer je napravila, da, još veću, još bolju karijeru. A kvalitetniju, uspešniju, nekako je zaista pravi moment pronašla da... Ona je sad ovde bila izuzetno fina, ja ću ovo da iskoristim da ne budem fina kao što i nisam. To je da kažem da kada smo putovale tada, radili smo neke manifestacije zajedno, ja nisam gledala samo njeno orma, nego sam je gledala ovako u stopala, pa malo u guzicu, pa u grudi, pa sve sam ja nju odmeravala da vidim kako se uređa, da li je ispedikirana, da li se... Ja sam bolesnik u tom smislu. Znamo. I inače taj moment kada vidiš jer to... Jer ja sam tako, malo sam opsednuta sam čistoćom i opsednuta sam negom tela i tako dalje. I onda sam novinarima jednom prilikom rekla, pa dobro, Jelena Bačić je jedina žena s kojoj sam spavala. oni su to preneli, tako je bilo interesantno, ali recimo moja drugarica Irena Grahovac, znaš i ti. Nas da smo takođe puno putovali, ona meni kaže ovako, vidim, dok ti izneseš sve tvoje kremice za palac na nozi, za koleno, za guzicu, za ovaj lakat, za onaj lakat, za ovaj kapak, za onaj kapak, ja vrate, znači ja poludim od tebe dok se ti spremiš da spavaš, jer ja dok se spremim da spavam, ona ispuši tri cigare ovako na prozoru. Tako da, eto, mislim da, ja Jelenu mnogo volim, Jelena je zaista moj prijatelj. Da, znamo da se volite, ali sad... Zbog posla i zbog svega se ne viđate tako često, ali je prijateljstvo pravo. I to je zapravo ono što je super na javnoj sceni, jer ja to stalno govorim kako se stalno govori da je na estradi zapravo sve krš i lom i Sodoma i Gomora. Ma to je, pa čekaj, a negde na kliničkom centru nije šta. Pa dobro, ovo je samo javnosti izloženo, ali ovo dobra, pre svega dobra priča, dve potpuno ostvarene i uspešne žene. I u tome se, ja mislim da je to pravi recept i za prijateljstvo. Ja mislim da samo ostvarene i uspešne osobe mogu biti kvalitetne. Imam jednu prijateljicu koja ima fantastičnu rečenicu, kaže samo srećan čovek je dobar čovek. I to je zaista i dobar radnik, i dobar direktor, i dobar umetnik. Mislim da je izuzetno važno biti srećan i zadovoljan onim što imaš. Često težimo za stvarima koje su nam nedostupne, nedostižne, a što najgore i nisu, naročito materijalne stvari, a ne umemo da cenimo ono što nas okružuje, ovo što smo mi danas super vesele večeras, što Zoka slavi rođo, što smo zajedno, pa ćemo posle raskomadamo ovu tortu, pa nećemo da jedemo jedno četiri dana nećemo da jedemo. Ali ti se nije ugasila svećica na želju, samo da ti kažem, da ti je rekla da pobeđu magična sveća, pali se i gasi. Za više želja je ovo. Da. Kad smo već kod zvezde, evo Delija, gospodin suprug je poslao, kaže ovako, dok cigani tebi pevaju, drugi samo sever gledaju, ne mogu da razumaju kako ovde stvari nastaju. Pesma, a prate haljine, da? Znači, to da se u ritmu... Dok cigani tebi pevaju... Poslao je i sa YouTube-a snimak. Snimak, eto vidiš. Ali pustit ću ti posle da sve to lepo čuješ. Pozdrav za cigane! Opet to nije sve. Ali ja nisam, jesi ti od onih navijača koji više mrze Zvezdu nego što vole Partizan? Mi najviše volimo Partizan. Samo da budemo jasni ove večeri.
Ja ne mrzim Zvezdu. Ja isto, ne. Ali, da se razumemo, toliko volim Partizan. Da nema vremena za Zvezdu. Nemamo vremena za Zvezdu. Ali moram da kažem nešto. Ali moram da kažem nešto. Čakva Zvezda. Ja bih naglasila. Znači, mnogo volim Partizan. Ja volim generalno sportiste i volim taj duh, ali nisam od onih, recimo, ja kad gledam Zvezdu da igra sa nekim stranim klubom, apsolutno ću navijati. Pusti strani klub, aj sad vratimo na domaći teren. Ja sam ili si grobarka ili nisi. Znači, to između ne postoji. Ja mislim da će se suprug od mene razvesti. Nego da završim nešto. Imam dobrog advokata. Imaš dobrog advokata. Slušaj ovako. Veliki pozdrav za Snežanu Đurišić, koja vas sve pozdravlja. Jo, čas, neki! Ali kaže posebno srećan rođendan mom blizancu. Jao, Miko moja, njoj je 6. juna bio rođendan. Snežka, da si živa, zdrava, vesela, zaljubljena kao što jesi. I ti si blizanac. Moja čerka je blizanac. Moja čerka je bio rođena pre dve nedelje. Ne, realno, kad pogledamo, moja goco, paklina si. Bez blizanaca nema života. Tako je, Snežana, sreća rođena. Da ti kažem, nema života bez blizanaca. Čekaj, da pozdravim porodicu Stišović iz Čačka. Jako vas volimo svi i ljubimo. Naročito veliki pozdrav za mog Kosančića. Volim te, Kosana, i da postaneš Schumacher. E, sad je vreme da pevamo. Opet. Ba, moramo. Tijana, ona to zna. Da, to smo odabrali. Olakala. To smo olakala. Ne, ti kanete moromu. Može? Moje glupo muško. Kako beše? Pa to ćemo nekad u nekoj drugoj emisiji. Ne, ali zašto ne bi pomenuli, ja pričam o tvom... Krenula je od skota i prosto mora ovo i da radi glupo muško. Skot, pa glupo muško. Ženska himna. Tako je. Ali sad ćemo nešto mnogo starije. Ona dekanu Ivana Benčević. Sad ćemo nešto mnogo starije. Ajde, divno ti stoji to delo. Ova, hvala lepo, hvala najlepše od Makedonije. Šetam, grem i hladim, da te mazim i sva šta ti radim, da te kupim i prodam u isti mah. Ko ni jedna, ona to zna, sada me tako i gleda. Ona to zna, tebi ni blizu mi ne da. Ona to zna, da moj te dodiri može. Se pogledamo, ona zna da bi ti bio moj ako poželim to. Ispod oka me gleda sa strane, ne bi li mi uočila mane, da ti kaže da bolja je nego ja. Ona to zna, ona to zna, ona to zna, ona to zna.
pevačine, zapravo bi najbolje bilo da samo pevate, da mi ništa ne pričamo. Apsolutno ništa. Baš bi ti se gledala. Mora malo da se nešto kaže. Na primjer, setila sam se kako se zove tekstopisac Armin Šaković. Izvini, Armin Šaković. Armin Šaković, pozdravljamo ga. Stavi mozak, zabagovala se skroz. Gde si rekla to delo kupuješ u Makedoniji? U Makedonija, inako ima jedna prekrasna konfekcija, koja što funkcionira veke poveke od 20 godini, se vikat Elena Luka. Елена Пандева е собственичка на... Ме разбра све што ти кажа? Све те разбра, не сакам Елену. Елену сакам, како па Владичин Хан је ту предвори Скопља, предграђе. Тако, одма тука. Одма тука. Е сад, а нисмо били у Македонији од јануара. Од јануара, да. Јао, мени фали, јао. Уф, тебе фали, а мени колко фали, брате. Поздрављамо породицу Тодовска. Фали ми све. U Makedoniji i gledamo... Todelski, Dimitrovski. Gledamo... Jao! Što gledam ime? Daj, nemoj takvi ramoti. Gledamo TV, draga režija, pozdravljamo drugare iz Makedonije. Koji drugari od Makedonije? Halo, halo, da li se čujemo? Skopje calling. Pozdrav svima u studiju. Zdravo, zdravo Vesna. Hvala ti što si me pozvala da snimim ovo video. Znam da je Tijana sad jako iznenađena, iako njeno najveće iznenađenje uvek bude kada vidi njene bližnje, a najviše mene i moju decu, ali u ovom trenutku su deca ispred zgrade jer smo još uvek u karantinu i imamo fore samo da se ispred zgrade družimo, tako da sam baš zgrabila par minuta dok sam sama da mogu da vam snimim ovo video i da vam pošaljem i da vam ulepšam emisiju i da obradujem Tijanu. Jako mi nedostaje, znate da se dugo nismo videli i još se uvek ne zna kada će da se otvore granice i kada će moći da opet Tijana dođe u njeno Skoplje i da vidi sve nas. Čudila se, zadnji put kad sam bila u Beogradu, to je bilo mislim 11. marta kad sam trebala da krenem za Skoplje, kad sam je jako zagrlila i počela da plačem, čudila mi se zašto tako reagujem. Jednostavno sam znala da će se desi ovo sve i da će to traje i da dugo neću moći da je vidim, zato sam i tako i najverovatnije i odreagovala tada. Zašto volim Tijanu? Rekli ste mi da ispričam zašto je ona najbolja sestra na svetu, jeste najbolja sestra na svetu. Ona je moj najbolji drug. Ona je čovek kome mogu bukvalno sve da kažem i da dobijem i najbolji savet i da znam da je to stvarno tako kad se ona umeša u bilo šta. Znači, ona uvek zna kako da me izbavi iz problema i kako da me uteši i kako da, eto, mi ulepša život. Tijana, mnogo mi nedostaješ. Svima nama i jedva čekamo da nam dođeš što pre. Mi tako malo ćutimo kad prođe ovaj emotivni trenutak da ti damo fore da dođeš sebi. Bog da čuva kod umrel. Ne samo tebi, nego dok Tijana briše suze, Tamara, mnogo ti hvala. Divan si drugar, divna si sestra. I još uvek sam ponosna na to kako si predstavljala Makedoniju na Euroviziji. Tijana, uvijeko smo. Meni je fenomenalno što Tamara, koja je Makedonka, jel? Govori savršeno. Govori fantastično srpski, ali sa lalinskim lagarim naglaskom. To je zbog Milana, to je zbog Milana i zbog mame. Zbog mame, mi smo inače odrasli u Crvenki, odakle je naša mama, koja je najslađi grad u Srbiji, Vojvodina, moja domovina, gde smo bukvalno odrasli, zato ona kad priča srpski, ona zavlači. Hvala vam na ovome, u isto vreme reći ću vam posle u ofu još neke sve što imam. I hvala ti, Tamara, što si ćutala, što si čuvala. Inače bi Tamara, što kaže naš brat Andrej koji živi u Australiji, kaže ti da si bila skoja za mene, ti da si bila skojevka u Drugom svetskom ratu, pa svi bi pomrli oko tebe, ti bi na dupe progovorila, ali Tamara ne. Tamara je moja prva ljubav. Mislim, Tamara je neko koje, mislim, sestra moje, pola moje, pola ja. Inače, svi kad su bili mali, tražili su brata ili sestru, ja sam tražila Tamaru. Ja sam tačno znala da ja hoću Tamaru. Kad sam imala 3 godine, ja sam stalno govorila hoću Tamaru. I Tamara se rodila 7
godina kasnije, kad sam imala 10 godina. I ja u šali volim da kažem, ona voli da kaže da ima dve mame. Da ima mamu i mene. Ove, ali se sad ta razlika u godinama istopila, Tamara je moja najbolja drugarica. Mislim, Tamara je nekog s kim delim sve. Ovaj, a i ja volim u šali da kažem da je ona moj najbolji proizvod. Jer i ona kad je bila mala, ja sam nju trovala, pod znacima navoda, sa, ovaj, sa dobrom i kvalitetnom muzikom i hvala Bogu, ona je sada... Si je zatrovala i potpuno otrovala. Ona je sada, ona je sada nešto je moja, ali je najbolji izvođač u regionu. Sjajan, najbolji pevač. I čini mi se da je za Makedoniju mnogo toga učinila. Kako stvarno, ne, kako ne, to je najbolji plasman ikada u istoriji. I žiri je zapravo, da. Ona je po glasovima žirija pobednik. Pošto kaže Goca malo pre, mnogo mi je krivo što nije pobedila. Ne, ona je pobedila. Da, da. Jer ako se do pre dve godine zvanično, da, pa dobro. Da, prosto bi bilo... Nervirali su me poslani glasovi, ja sam bila ubeđena da će... A politika, Bogi. Tebe sam nervirala, ja sam imala četiri Team Fortune in a row, znači u zastopce. Tako da hvala vam na ovome, Tamara, mnogo te sakam i mnogo mi falite site i mama i tato i djecata i već čekam da ve vidim. I nama sad, posle svega ovoga, da se smirimo, nedostaje dobra pesma. I neki tatu, na primjer. Neki tatu. Tatu! A hoćete da mi dozvolite, pošto ja imam više tih tetovaža, samo da slušam ove moje dve drugarice, bez prijatelja nema života. Apsolutno. Definitivno. I ja, evo, sad sam se malo sabrala da se zahvalim mojim Antunovićima, da se zahvalim My New Life-u i dozvolite mi da se zahvalim jednoj divnoj ženi, Senki Milijaš, koja je zaslužna za moj novi styling. Mi smo tu i nešto po rodoslovu uvezani. Ona je jedna divno mladna žena, kreativna i ja sam sigurna da će ona i van ovih granica uraditi razne stvari, ali znate šta je tu jako lepo? Što ona je jedan divan čovek. Pa koji ti izoko? E, tako da, evo, moja Senka, evo tatu samo za tebe. Tatu Zorana Pavić, uživamo. Neka se vrata raja bar jednom otvore za tebe i za daleke svetove. Neka mesec mlad obasja stari grad i neka našu tajnu večno čuva moj beli grad. Ostavi ko grom trag na srcu moj. Snažnu glad za životom, jer već novi dan ima drugi plan, neki drugi plan, o tom potom. Neka se vrata raja bar jednom otvore za tebe i za mene daleke svetove. Duši tu
bravo! Bravo, bravo, bravo! E sad, pošto smo mi najavile vas da ste vi nama gosti u ovoj emisiji, naš Halo Halo TV show Instagram nalog, kao i naš YouTube kanal koji Dragana ima 150.000 pratilaca. Ma, već je sad 200. Nije, sad je već ako hoće. Za nas, iako nije 200, da napustimo emisiju. Tako je. E, sad poslali su nam neka razna pitanja. Vaše fanpage stranice vas pozdravljaju, dele komplimente, divno izgledate, zgodne ste, lepe ste, i tako i dalje, i tako dalje. Goco, za tebe pitanje, kad će pesma sa Tap 011? Da. Opa. Čini mi se dve da spremate. Pa pesma je, da. Pesma je u suštini gotova, ova prva, koja se zove Doktore. Interesantno, nastala je prošle godine u ovo vreme, a potpuno je... Interesno. Onaj Milan je jedan prokletnik, ono je nešto osetio, to je čudo jedno. Vidovi. I mi sada zapravo čekamo samo da se desi spot, da to završimo. Nekako su se dešavale neke okolnosti takve da čekali smo da se desi spot, pa se onda desila korona. Umeđu vremenu ja sam snimala neke svoje pesme, neke svoje emisije, oni su imali, Ivana je snimala TLZP i kada je trebalo da počnemo da radimo na spotu, onda se desila lockdown ili ti zaključavanje i sada čekamo evo da nam pošalju sinopsi za spot i ovih dana evo ćemo da završamo. A sve da se nadovežem, s obzirom da je u pitanju Tap 011, možda malo njih zna. Pesma Mornari, koju sam snimila sa dragim Matejom Kežmanom, upravo je napisao Milan i Tap 011. Jeste. Stvarno. Zašto to ne bi sad podelili? To je novina, bravo. Hitovi Miksti čestita rođendan, kaže da sjajno izgledaš, da si divna i stalno stižu komplimenti na račun tvog izgleda, a tebe, Tijana, pitaju da li je tačno da ćeš se pojaviti u nekom filmu? Ili je to neka tajna? Pa ni, jeste. Tajna je? Pa šta sad, jeste, nije? Jeste, jeste, ali treba tek da... A čekaj, kako se pojavljaš? Kao pevačica ili glumica? Glumica. Glumica. Pa ona je jedno i drugo, ona je sve. Malo pa ti ovaj... Jeste, imam ja iskustva, ja sam igrala u tri predstave. Igrala sam u tri predstave i igram u jednoj seriji koja već 4 godine se snima u Makedoniji. Sad će, ako Bog da, negde u oktobru, novembru da se snima i 5. sezona. Serije Prespav, koja je užasno popularna u Makedoniji. Tu igram jednu nemicu, Himmlera jednog, koja sve stroji u tom pansionu gde se sve to dešava. Pa dobro, stoji ti to. Tako da, da. Ličiš malo, ličiš, da. Tako da, eto, dobila sam ponudu i vrlo verovatno da će to ugledati svetlo dana. Korona nas je, naravno, ovaj lockdown nas je sprečio u svemu. Tako da će biti to jedna vrlo, vrlo, vrlo interesantna i lepa priča. Željko Petrović iz Subotice pita zbog čega nemaš neki svoj talk show, zato što te jako voli... Ne znam, ti mi reci, nemam pojma. Pa dobro, evo, javite se. Zašto ne osmisliš neku pilot emisiju i ne ponudiš, ja mislim da bi bila sjajna. Uradit ću to. I možeš da evo ovako, upravo kao što Goca radi putem društvenih mreža. Jeste i putem YouTube-a koje, nemojte pogrešno me razumete, ali YouTube je najgledanija televizija trenutno u svetu. Jesi ti zadovoljna komentarima, reakcijom na sve ono što nudiš svojim pratiocima? Ne, ja nisam uopšte počela sa YouTube-om zato što im nešto nudim. Počela sam sa YouTube-om zato što uvek ovako kad dođem negde u emisiju ima neke još 2, 3, 5 žena pored mene od kojih ne mogu dođem do reči, a logoreična sam... Što gledaš u nas? Pa ozbiljno, ne mogu ja sad da preuzmem emisiju i sad tu nešto da drndam i onda mi može koja, aj majke ti snimi to za YouTube pa stavi, pa ako neko gleda ispalo je da to mnogo ljudi gleda i da im se to sviđa i da ti make-up tutoriali i recepti i raznorazne teme koje smo obrađivali. Da, moramo da kažemo gledalcima da si ti jedna od retkih koja se sama šminka. Da, evo i večeras isto. I večeras. Da. A ja ću da dodam, zato što sam Gocu imala prilike da vidim, jer smo se družile, nisi spavala u mom krevetu. Za malo je falilo. Ovoliko. Da, da. Razne situacije smo imali, gostovanja i u Nikšići smo imali jedan koncert u Kali, gde svi smo preživjeli. Pozdrav za moj Nikšić, jer mislim tamo je moja familija. Pozdrav, toliko nas vole da su provalili kroz staklo.
je li tako bilo, da? Goca se savršeno šminka. Pa vidimo. Ali stvarno, ja je zavidim i pozdravljam vaše divne šminkerke. Evo, Aleks, ja te volim. Aleks i Miljana. Aleksandra Bajić. Stvarno, divne su, a Goca to ume sama. Tako da ona dođe kasnije. Mene je šminkala Miljana, a frizuru mi je pravio Miroslav. Nek si je. I meni je frizuru Miroslav. Prince, da. Možete da ih zapratite na Instagramu. Da, a to hoću da kažem, Gocin talenat, negde smo se sretale, baš kad je Tap 011 počeo, bili ste tada ekskluzivci PGP RTS-a, pa smo zajedno radile i snimale mnogo emisija. Znači, ona ovako ujutru dođe oko 10-11 kad mi imamo redakcijski sastanak i sedne ovako pored mene, trepavica svaka izvučena, gledam kako, šta radiš, koliko sati, mislim u to vreme nikakva nadogradnja, nikakva, mislim, tatu šminka, ništa od toga nije postojalo, mislim, to je bilo pre 20 godina. Da, ali to je najsavršenije namazane trepavice sam upravo videla. Pa to se rodilo. Pokazat ću ti kako. Ali ja sam večeras naučila kako izgleda sveža kurkuma. Nikad ju u životu nisam videla i onda je Goca donela svežu kurkumu našem kolegi Ivanu. Ne, ja sam njene, on je meni donio kurkumu svežu, a ja sam njemu dala neki... Aha, da, on je tebi svežu. Da, on je, ja sam njemu neki začin. Začin za svinjetinu sa medom, da. Ivan Vuković, urednik Skandala i Goca Tržan su razmenili recept. Mi smo dva ludaka koje razmenjuju začine. Ja inače gde god da putujem... Ja kao ludak nosim začine i te retke namirnice koje znam kako da implementiram u recepte koje pravim kod kuće. By the way, toliko smo pričali o mojoj haljini, ja ću da pozdravim modnu kuću Balašević, evo zvanično. Ovo je njihova haljina, devojke. Prelepa je haljina. Stvarno je divna, ima svašta lepo tamo i često odem. Nego imam jedan jeziv problem sa ovim haljinama. Recimo, ova haljina da je obuče Tijana Dapčević, njoj bi bila otprilike dosta. Ja pa imam problem. A ja kad... A mi bismo voleli visoki da nam stoji tako da bude dugo. A meni se sve vuče po podu. Pa tako i treba. Pa ne treba, mora malo da... Pa ne, da iskoristiš čak i tu. Stalo gazim, znaš koliko mi se puta desilo, idem u stepenice i da sam upozorila, znaš. Tako da, eto. Večeras je rođendan i našem drugu Jošku. On je bubnjar grupe Kerber. Tako je. Sarađivao je i sa obe moje drugarice. I jedan divan bubnjar i jedan divan čovek. Još iz grupe Frenki se znamo. Kada nije bilo mobilnih telefona, pa su nam za rođendan grupa Frenki nam je kupila govornicu. Znači, zato što smo nam stavili na telefonu. Dobro, Joško srećan rođendan. Joško srećan rođendan. A njegovoj sestri Oliveri je, kao i moje sestri Tamari, sutra rođendan, pa ja... Hoću da iskoristim priliku. Ono divnu što je Tijanina mama pevala. I ja ću i dalje da pričam, pošto je živa emisija, da pozdravim Mirjanu Aleksić, da kažem hvala što postojiš i tebi i ratnom drugu i što si mi promenila život. Jer to ona divna Mira Laser Centra. Jeste, hvala, ali sve sam rekla. Da, hvala. I Antunovića sam pozdravila. A jesi pozdravila... My New Life. Znači, oni... Zahvalna sam im zato što ja sam lenja žena, nisam kao ove dve divne žene koje idu na pijacu, ja zamrznuto povrće i... Čuli smo, pa nemaš vernu, šta ćeš? Nemam vernu. Nemaš vernu? Ti bi možda ispremila, ali nemaš vernu. Sve moja. Ne, on ne razumeš, ona ima vernu, ali nemaš da otvori. Ne, ne mogu da otvoriš. Da može, znaš šta bi ona se ispremila? Ja, sestro, čekaj, još uvek ne možda otvoriš. Pa ne, ali znaš šta da ti kaže? Ali ringle rade, kafu kad skuvam. Jaje. To je čudo. Zna da mi zagori, ali dobro. U kuhinji ja to zovem, te stvari imam poseban izraz. Te stvari kada se... Nećemo, to ipak smo na televiziji, pa ćemo to reći posle reklama. To ćemo na radiju da kažemo, da. Devojke, korona je omela vaš posao onako poprilično, sad se to polako zahuktava, vi ponovo zakazujete tezge ili nastupe, koncerte, kako god ko želi. Rekao smo malo pre, gospodo, koje držite klubove širom sveta, i vi iz Amerike, iz Novog Zelanda, Australije, Kanade, pogledajte ove bisere raskošne, izvolite, kontaktirajte ih, možete preko nas, možete na njihove, imate na Instagram nalozima kontakt booking menadžere, tako da šta da vam kažem, a možete pozvati Draganu i mene da najavimo njih tri. Tako je. I da uživamo. Pa da bude jedna ženska ekskurzija. Zamisli nas pet. Ženske priče. Ženske priče i mi krenemo po svetu. Da, ali ne bi, samo da znaju, ne bi mi vas mnogo gnjavili. Dosta bi pevali, baš bi bila zabavna. Znači, ne računaj... I bilo bi puno, puno krcato. Da, da. Jel imate nešto uskoro da najavite?
nešto od... O svemu će što imaju pisati na svom Instagramu. Ja bih možda samo najavila jednu lepu priču koja se zove Vina Vila. Jedna divna dama koja se zove Ankica Orčić. Ja stvarno ne pijem vino, baš sam bila šokirana da je mene pozvala. Pa ja sam isto iznenađena. Znači, kad me pozvala, ja sam prvi put probala vina. I stvarno... Ja baš ličiš na to. Da, da, isto i meni. Ja isto, ja se čudim što baš tebe da zove, kad ti ne piješ. Ali najinteresantnije, god se uopšte ne pije alkohol. Znam, znam. Ne, ne, ona je na vodi. Ona je stvar, ona je samo jogurt, mleko i to. Znam, da. Pa zato si rekla malo pre voda. Jogurt, kiselo mleko, voda i eventualno limonada. Eto. Ja to isto pijem što i Goca, ali eto... Ali sad moraš ovo vino, ja sad nemam kud. Nemaš kud, ona ne pije, ali sada mora, a i rođendan je. Ako je neko zaboravio, Zoran nije rođendan. 23. Tako da ću snimiti tu pesmu koja je posvećena vinu, kažu da je himna vinu, mada su tu muško-ženski odnosi, bez toga nema života. Šta će vino ako nema tu neke zavržane? A tvoje će se, Zorane? E, moja emisija, evo sutra ćemo znati šta se sa njom dešava, imamo neki dogovor. I Balkan Soul, to je jedna lepa priča, mislim da je moja Tijana Sestrot sarađivala sa Radovanom Vlakovićem. Jeste. Tako, on živi u Švedskoj, on je moj brat. On je stvarno moj brat, tvoj horoskopski znak. I jedno divno biće i CCI i Balkan Soul napravili smo jednu priču, to je akustična varijanta i cveta violina, znači nudimo jednu tu akustičnu priču, puno emocija, ne može da bude drugačije. Pa kad voliš Skota, moraš da... Pa šta ćeš onda, da, i da degustiraš vino, šta ćeš, kad traže, ljudi traže. To je stvar ugovora. Ljudi traže, jeste. Devojke, bile ste divne večeras. Hvala također. Hvala što ste nas pozvali. I meni je baš bilo divno. Meni je jako žao u stvari da pričam sa vama. A možemo da dođemo u reprizu? Može, može. Možete dođete svakog utorka. Meni je u stvari žao kad vi dođete da bilo šta pričam s vama. Ja bi samo ovako na repeat, a sad će nas dve da služimo kao najavljivač. Sad će Goca, sad će Tijana, sad će Zorana, a da mi svi uživamo. Ma da. Dobro, dosta toga ste vi rekla, pustiti to. Jel imate vi nešto da kažete za kraj, da najavite? Hvala vam što ste nas pozvali i vidimo se u drugom talasu. U drugo, daleko bilo, pomeri se s mesta. Pa ne znam, vidjet ćemo. Mi moramo bolje vidjeti. Ja sam naučila za ovaj svoj kratak život u 23 godine. Da ovde moraš biti spreman na sve. Apsolutno. A mi smo žene spremne na sve. I imati štek koji je nepotrošiv. Jer nikad ne znaš kada će neko vanredno stanje. Da, da, to je Balkan. Ja štek nemam, tako da ako se to dogodi, ja ću da umrem. Nemam i ja, zato i kažem. Ali bar imam pesmu Čekat ću te gore, znači odmah sam ga obavestila da odo gore, pa ću ga čekati, a njemu ako uplate, eto njega gore, pa neka mi donese. Jeste, divne ste, mnogo vam hvala. Svako dotračan i prosperitet. I očekujemo vas i u reprizi, a vi svi zajedno s nama idete na kratke reklame. Mi se vraćamo ponovo s vama. Hoćemo opet biti mi. I evo nas, poštovani gledalci, ponovo u studiju. Nekako atmosfera se nastavila, što sa ekipom i što sa našim gošćama iza kamere. Jeste, sve vreme se smijemo, slavimo Zoranin rođendan, uživamo sa Tijanom i sa Gocom. Svi su tu sa kolegama iza kamere, već daju intervjue. Naši saradnici kažu da je emisija jako gledana, stiže mnogo vaših komentara. Zahvaljujemo se na tome, naravno ne možemo sve da pročitamo, ali ćemo im preneti od reči do reči. Tako je, tako je. Nama je ostalo još samo da vas podsjetimo da smo imali prošle nedelje našu top listu. Vi ste na naš Instagram profil Halo Halo TV Show glasali. Izglasali ste da hit prošle nedelje bude Uroš Živković i pesma Večna zima. Kakva je to pesma? Pesmetina. Pesmetina. Ne smijem da zaboravim da pozdravim Frankfurt i našu divnu Snežanu Rakočević. Hvala do neba što volite našu emisiju. Divni ste. I evo vama i svima širom planete posvećujemo ovu pesmu, a mi se vidimo naravno u repriznim terminima i sledećeg utorka. I sledećeg utorka, tako je. Laku noć! Ja noćas pijem s vama.
stari. Uskoro će mesec dana. Kako smo se rastali. Proleće se cvećem kitim, svaka tuga kraja ima, samo će za mene biti vestežene večna zima. Proleće se cvećem kitim, kraja ima, samo će za mene biti vestežene večna zima. Našu treću, nazdravljam za njenu sreću. Gde je sada, ko to zna, srce mi je slomila. Otišla je svojim putem, nek joj sve od zlata bude. Neću da je proklinjem, u život se zaklinjem. Proleće se cvećem kitim, svaka tuga kraja ima. Samo će za mene vestežene večna zima. Proleće se cvećem kitim, svaka tuga kraja ima. Samo će za mene biti vestežene večna zima. Cvećem kitim, svaka tuga kraja ima. Samo će za mene biti vestežene večna zima. Proleće se cvećem kitim, svaka tuga kraja ima. Samo će za mene biti vestežene večna zima. Muzika.